Pozdrav svima ljudi, došli u novu epizodu Minecraft Skywars. Znači, već bio snimio i prekinulo mi je snimanje. Onda sam odlučio da izbrišem neke slike i da počnem preživljavanje. Ovo je Skywars i želim danas sa nekim drugim skillom da idem. A to je nek bude ovaj. Znači baš nekako sviđa. I ajmo igrati malo Skywars jer sam ga stvarno poželio. Antonio, Archer, dobre. I ova epizoda mora da bude savršena dok ne bude. Ja sam želio biti tvoj brat. Ako ne bude... Nema veze. Ne volim mapu. Ne volim. Znači prvo... Ono up malo. Up malo. Znam za... Ona ne snimam... Tako da ne snimam za... Jednostavno se ne mogu dobrati za skina. Imamo nešto. Nešto ne koristim. Znači, ovo mi sada treba, samo ću jednu ovu partiju odigrati. Jer ne sam puno. Znači, bio sam snimao se... Davno žalitim. Što me vrati? Ne znam, glupo mi je što su bila, nemojte biti hakeri. Da sam bar tamo ili na onom tamo, nekako gađa bi se. Znao sam. Ima tank. To je... Vidimo da od 4. Ajmo da zašpite. Kako mi imamo... Tek 2. Što je dobro vi. Dobro smo. Nismo. Ništa, jadni smo. Aj budi sredan da sam da spaći. Di bi ti? Di bi, pitao sam te. Neće se tako izvući. Stvarno sigurno. Kakve stvari? Diamond chest. Nemojte gaće. Stvarno dobro stvari. Opa. Trofej. Jovan, gdje je dobro put?
Još ima planet. Vidiš tako ti je to kad se mene ne sluša. Evo. Ja ne mogu se poletiti. Da je ona odleti jednoga. Kad nećeš biti logiran. Ne možda pokušati. Pokažu vam način kako da gore dođete. Aj. Možete se ovdje popati. Ne vodi. Izbrinite još malo, još. Daj ovo. Ništa. Znači, ajmo da igramo. Ne znam da ste Lana čuli, ali može. Ova epizoda će biti odlična. Čekaj, mi nećemo moći. Ne mi sve nam. Biti jedna nada. Sam sad nam je isto nešto dobro. Ne mogu da čući. Ubije. Jesi li pomislio? Ovo je moja partija.
Molim te. Dajem sam isto cijelo prave. Prekinut ćemo epizodu. Nema veze ljudi, to je već dio ove epizode, znači stvarno smo bili dobri i bili smo i sve naše strane, a na kraju mrtvi. Nema veze ljudi, poželite mi sreću i u drugim videoma, jer će danas još jedan izaći. Ja ljudi želim stvarno puno sreće, da mi lajkite i suvajte i komentirajte za još. Jer ako vidite, ne znam baš hoćete li dobiti ove video, ne znam koliko prikaza imaju moji video, zato jer dugo nisam na YouTube-u. Samo snimam po cijelo dane. I ovo je ljudi bio taj dio ove Minecraft epizode, odnosno Skywarsa druga epizoda. Znači mi se uskoro imamo i nekoj sljedećoj. Pozdrav! Pa pa!